drugoplasirana učesnica Zadruge 5 Dalila Dragojević, van sebe je otkako se završio reality, a zbog svađe s Filipom Carem ne planira da ode ni u šepak u posetu ocu sve, dok se ne pomire. Naime, ona je sa knedlom u grlu progovorila, pa je otkrila da na sve načine pokušava da smekša Cara da dođe da porazgovaraju, s obzirom na to se on maksimalno distancirao od nje jer ga porodica tera da je ostavi. Nikako nisam dobro i to je razlog što se ne javljam novinarima i što ne dajem izjave. Potonula sam skroz. Zatvorila sam se u 4 zida, teško mi je mnogo. Gledam svoja gostovanja u emisijama i jasno se vidi da sam loše. Otkako smo Filip i ja napolju, mirimo se i svađamo na dnevnom nivou, a otkako sam u emisiji rekla da ne treba da budemo zajedno, mnogo je ljut. To sam rekla jer sam bila van sebe, nisam to stvarno mislila. Pritisak na mene je ogroman sa svih strana i to treba izdržati, ali ja sam jaka i nikad ne odustajem, priča Dalila i nastavlja. Filipa sam tako reći molila kroz poruke da mi se javi. Prvo sam zvala, odbijao je poziv i posle sam digla ruke. Izgleda da me je posle blokirao. Treba da odem u šepak da se vidim s ocem, ali neću da idem bez njega. Hoću da ga upoznaju u pravom svetlu, a ne samo kroz svađe koje smo imali dok smo bili unutra. Dalila je potom objasnila da će na neko vreme skroz da prekine kontakt s medijima, da bi se odmorila i došla sebi. Rešila sam da se sklonim od javnosti na neko vreme i nikom ne pričam gde sam. Svesna sam svega što sam uradila. Nije bilo jednostavno da se suočim s realnošću kad sam izašla, ani sa surovim komentarima i svetom koji nije imao milosti prema meni. Imam uz sebe porodicu i prijatelje, a iako mnogi sumnjaju da je tako, imam i brdo fanova koji mi iz dana u dan šalju podršku i tople pozdrave. Sve mi to mnogo znači, pa ću se kad preguram ovo vratiti još jača, zaključuje Dalila.